Da, još jedan smer ka dobrim sadržajima, ka edukaciji mladih i ka predstavljanju nekih pomalo možda nerazumljivih sadržaja za određeno godište, ali to glumci ovoga grada, pisci ovoga grada, scenaristi, reditelji pokušavaju da urade na najbolji mogući način i čini se da uspevaju, bar po reakciji dece, ali i po reakciji odraslih koji vrlo rado odlaze zajedno sa svojim ališanima da nešto nauče i vide više. Ovoga puta govorimo o Nikoli Tesli, o predstavi koja osvaja srce Beograđana, a sa mnom, akteri i ljudi koji su stvarali ovo delo, Đorđe Makarević kao reditelj, dobrodošao. Bolje vas našao. I Đorđe David kao grom. Tako je. Dobrodošli. Bolje našao. Kakvi su vaši utisci? Po Beogradu se priča da je predstava fenomenalna, da se igra na kartu više ili kako već se to kaže i da su deca oduševljena. Jeste. Ono što je fantastično, to je što se karte bukvalno prodaju u roku od sat vremena. Prvi put je bilo da su se prodali u roku od 3 sata, a sada se prodaju u roku od sat vremena. Znači, celo Narodno pozorište plane ovako. Jeste, to je božanstveno s jedne strane, što mi stvarno imamo tu sreću. Prvo da jedan ovako veliki mjuzikal, jednu veliku stvar o jednom velikom čoveku igramo na jednoj velikoj sceni Nacionalnog teatra. To je jedna stvar, a druga stvar je što su i mali i veliki bukvalno oduševljeni. Da. Đorđe, tvoje impresije, govorili smo dok je sam proces nastanka bio aktuelan, kako danas vidiš ovo delo, ovu čarobnu predstavu? Pa, lepo si rekla delo. Prvo moram da, kao grom, da najavim sve te neke ljude i predstavime koji su radili Makarević, Đorđe, je pored režije radio i koreografiju. On je inače, za ljude koji ne znaju, i baletski igrač i čovek koji je koreograf i diplomirao je režiju. Izuzetno talentovan mlad čovek i nadam se da je ovo početak nekog našeg rada, kohabitacije. Nebojša Romčević koji je pisao tekst, fenomenalni ćelavi profesor, kako ga ja zovem, mi smo ista klasa i sebi dajem za pravo da to kažem. Dušica Novaković koja igra Vešticu Alavu. Iz godine u godinu sve bolje peva. Tako je. Ma kakva je to bajka bez Veštice? Da. Imamo Nikolu Teslu, naravno, to je taj spomenik i Marko Marković je to odradio stvarno fenomenalno. Vođa mračaka, odnosno tih mračnih sila koji predstavljaju jednosmernu struju, šta god to značilo, je Lazar Dubovac, ili kako ga ja iz milošte zovem Dubček, jedan izuzetno mlad, agilan, zgodan glumac. Ja mislim da pred njim karijera tek predstoji. Naravno, ne može se zaboraviti Leontina Vukomanović, koja je, ono što se kaže, tata projekta i Dečiji kulturni centar Beograda. Ona je uradila muziku. Ja sam najprijatnije iznenađen njenim dejstvovanjem. Grad Beograd, koji je u celu tu priču uleteo maksimalno i podržao tu priču u svakom smislu. Goranu Vesiću beskrajno hvala. I naravno Narodnom pozorištu. I dve devojčice koje su nas predstavljale na Euroviziji. Lena Stamenković i Dunja Mala. I Dunja Mala, tako je. Čarobno je igrati sa 40-oro dece na stejdžu. Čarobno je to raditi u ambijentu Narodnog pozorišta. Čarobno je to raditi pred punom salom. Moja ideja sljedeća je da se nedeljom ta predstava igra 2 puta, jer je termin u 12 sati nešto što definitivno ne odgovara potrebama ovog grada. A obzirom da mnoga pozorišta u ovoj zemlji ne mogu da odgovore tehničkim zahtevima, ideja je da se malo bacim na autoput i na regionalne puteve, da malo obilazim predsjednike opština i da ta deca koja recimo nemaju šansu da to vide u tom obliku kako je to Đorđe zamislio, dođu u Narodno pozorište i da tu predstavu odigraju, jer je to bajka. Na bajke smo zaboravili. Bajke su nešto što nas drže mentalno i fizički zdravima i to klincima treba usaditi u glavu od malih nogu. Da. Evo i sad smo preporučili jednu bajku od sinoć, premijera i u našim bioskopima Lepotica i zver. Također si učestvovao svojim pevačkim sposobnostima. Sinhronizovao, da, Gastona. Da, i nekako smo sinoć svi komentarisali upravo, da život jeste bajka ili je bajka život, kako god. Evo, vi ste Nikolu Teslu nekako približili mališanima na jedan vrlo pitak i nekako neprimetan način, jel? Pa jesmo, da.
U samom startu, kada sam razgovarao sa Nebojšom Romčevićem, mi smo se dogovorili da to bude Baljka. I kako prilagoditi Baljku danas u 21. veku? Upravo sad se nadovezujem na Đorđa, što je rekao i taj šlagvort što mi sada daje, da bi tu decu trebalo dovesti ovde da pogledaju predstavu zbog tih nekih tehničkih mogućnosti itd. itd. Zašto? 21. vek je. Mi ne možemo više praviti za decu predstave lutkarskog tipa itd. jer to deca više ne piju. Deca imaju danas tablete, telefone. Sporo je za njih drugačije, nije 3D. Apsolutno. Mi smo obožavali Branka Kockicu. I ja ne znam kako bi današnja deca sagledala nekog novog Branka Kockicu ili taj stil rada. Mi smo morali da produkcijski napravimo stvarno ludilo. Od rotacije do svetla, preko 86 svetlosnih promjena je samo u njihovim pojavama. Tako da je to nešto što... Kostimi, šminka. Kostimi, šminka. To je stvarno... ostavlja jedan onako dah i nešto su deca oduševljena, nego što su upravo roditelji koji dođu, stanu i kažu, ali ovo je ozbiljna predstava. Pa ozbiljno je pozorište za decu. To ljudi koji nisu puno odlazili u pozorište ne znaju, ali vrlo teško igrati za decu. Da, jeste, i moram da napomenem da je ovo prvi put, ovo je presedan za 130 godina koliko postoji pozorište kao nacionalna kuća. Narodno pozorište nikada nije imalo musical na sceni. I evo mi sada ulazimo u te neke... Te neke vode. 19. igrate, ako se ne varam. To je sad nedelja. To je sad u nedelju u 12 časova. Jeste, rasprodato je sve. Dobro, možda nek neko pokuša. Ja samo hoću da za roditelje dam informaciju, jer mislim da je to potrebno. Gledajte kada izlazi repertoar Narodnog pozorišta za sledeći mesec, za naredni mesec. To kažem i ljudima koji su me zvali iz raznoraznih škola, iz raznoraznih opština širom Srbije. U repertoaru se odmah ubacuje termin za predstavu Tesla i bitka na magnetnom polju i reagujte odmah. Ja kažem, trudit ću se da imamo po dve predstave dnevno, jer mislim da smo kao ekipa dovoljno jaki da to iznesemo bez problema. I adrenalin podigne se, onda se lakše odigraju dve nekako. Naravno. Ne lažemo klince, stvarno krvarimo na sceni u najlepšem smislu te reči, da im to pokažemo onako sa svih 120% koliko svako od nas ima. I klinci su prezadovoljni, kao što reče Đorđe, roditelji, majke naročito. Evo, ja sam mislio da je premijera ta koja je obeležila tih 15 minuta stajaćih ovacija. To je u bukvalnom smislu tako bilo. Evo, Đorđe je na sceni, ja sam uvek u rediteljskoj sobi. Te stajaće ovacije su uvek prisutne. Divno, divno. Znači, to je nešto što... Kako se završi predstava, svi su na nogama, to je jedno, kako bih rekao, ludilo, jedno pozitivno ludilo. Fantastično. Da, energija baš dobra. Radujemo se svim narednim izvođenjima. Kartu ću ti obezbediti jednu ili dve za neku narednu, samo mi to reci. Pa dve. Dve, okej. Hvala puno, sa zadovoljstvom ću pogledati i sa radošću. Želim vam još svako naredno dobro izvođenje i dakle da budu po dva izvođenja dnevno, a i da s druge strane ovu decu što kažeš iz... unutrašnjosti, kako to kažemo, pozovemo u Beograd ili pak da odete ka njima i da i njih uveselimo. Mislim da je to u godini Tesle dužnost kako grada, tako i ove zemlje, da tim klincima to omogućimo, jer mene je sramota kao glumce, kao čovjeka koji se kulturom bavi, da naša pozorišta po drugim opštinama i gradovima ne izgledaju onako kako bi trebala da izgledaju u 21. veku. Prema tome, omogućite deci da dožive bajku u njenom realnom obliku ovde kako treba. Hvala puno. Hvala. Nastavljamo i vrlo brzo se vraćamo u studiju emisije za Beograd da zaključujemo našu današnju emisiju.